Poslušajte me, ljudi. Prvi put snimam klip na YouTube kanalu i pokazat ću vam jedan trik koji ćete reći da je vrlo lak. Koji ćete reći, izvinite, zbunio sam se malo. Kad vam pokažem, rećete da je težak, a kad vam pokažem kako se to radi, vidjet ćete koliko je lak. Ovako. Treba nam ovako jedan štapić. Mislim, ne treba štapić, može i čačkalica, bilo šta. Ali da bude ovako veličine ovog štapića. I ovaj štapić kod mene je malo veći. Pa dobro. I da vam pokažem foru. Jel vidite štapić? I vidite sad. Opa! Nestao je. Možda izvan mog uveta, jest? So, op. Nema ga. Da je drug da nego... Evo ga, evo ga, evo ga. Evo ga u vazduhu. Uhvatio sam ga. Sada ovo. Nema ga. Nema ga. Gledajte sada ovo. Samo da cijelu ruku da uhvati. Ah, evo ga. Da vam pokažem foru. Fora je u ovome. Znači, za ovo možete da upotrebite lepak, ali ja sam upotrebio salatep traku, koja je providna. I fora je u ovome. Stavite ovaj štapić da vam bude u ovom ovako da vam stoji kako ide palac i tako da produžite. Ali ruka vam ne smije stojiti ovako jer će se vidjeti štapić. Će se štapić vidjeti. I, znači, tako ruka mora da stoji. Tako ruka mora da stoji. Samo ga preklopite ovako i samo ovo uradite. Štapića nema. Neko će pomisliti da je to nemoguće, ali samo ovako ga stavite i to je to. I hvala svima i puno bi značilo da mi date da se subscribe-ujete na mom kanalu i da mi date po neki like, share, komentar i napišite mi dole u komentarima da uradim neki challenge. I pozdrav.